I ćao ljudi, dobrodošli u treću epizodu, ali drugu Skywarsa. Igrat ćemo sami. Ništa se nije promijenilo. Ovdje je, jej! Mapa je Snow Day, ima 14 igrača. Neki već tim. Polaze. Tako, sad ćemo da odiramo neke likove. Ima ću krenuti tamo na gori. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Krenuli smo. Blazer Road. Biće ovo zanimljivo. Da! Takve sam sreće. Tačno upadnem u lavu. Takve sam baš dobro sreće. Zidam se sad malo zbog laka. Živcira. Nemam ništa. Reći mi. Spremno. Nemam srela, sad ću da namestim. Mač. To što? Flint tu. I nije što to. Tamo sad toliko moram. Srečkit, ja sam u lovu. Jedna supa. I vrati živci. Sad idemo po stolovinu. Škola je krenula. Krenula je škola. Baš smo mogli. Idemo da se uči. Baš. Koji liči? Nije vidio čizme. Napravio mi je put za tekst. Kako je glupi. Baš sad sam nijem nismo. Neću da uzmu. Ja sam malo prehlađen, zato hoću. Sad ovo mi je još jutarnji PvP. Samo zamalo. Znači zamalo da padnem. I malo FPS. Neće ništa. Pa, šta je ovo raditi?
ovaj epizod će izaći ako izgubim. Če ovdje ima nekog mojeg. Gotov je. A skino me.